Доброе утро. Доброе утро. Ой, мне главное. Dobro jutro, dame i gospodo, i dobrodošli u novi vlog. Ja sam danas toliko puna energije, ne znam šta mi se desilo, ali mi se kamera spušta. Jel vi to primećujete? Već danima snimam svašta nešto za ovaj vlog i moram da vidim kako ću ja sve to da ukombinujem i da reagiram na mom YouTube kanalu, ali krećemo. Probudila sam se, istušila sam se danas, imam da snimim, pa ja mislim, jedno 5 reelsa. Aca je otišao u klub. Danas igraju protiv Barcelone, tako da večeras idemo i na utakmicu, ali pre utakmice ide posao. Tako da peremo zube i prelazimo na skincare. Jo, peremo zube. Jeste li vi svjesni? Da ja imam, ja ovo zovem iPhone četkice za zube. Pa vi niste svjesni šta ja imam. Pogledajte vi kakav sam ja upgrade u svom životu napravila. Life and četkice za zube. Ovo je moje najdraže online otkriće. Ja sam pala u nesvest kad je meni stigla ova četkica. Odnosno, ja sam nju skontala, mislim, otprilike negde u martu, kad su oni izbacili ovu četkicu, ja kad sam vidjela dizajn, pala sam u nesvest kad mi je stigla, četkica je ludilo. Ja moram vam da, čekaj, prvo moram da vam pokažem kutiju. Samo sekund. Ako ste mislili da sam kupila novi iPhone, nisam, to je samo. Pogledajte vi samo kutiju za četkicu. Pogledajte ovo. Ako ste mislili da je ova četkica kao Space Shuttle, gledajte sad ovo. Aplikacija, bato. Aplikacija! Čekaj, sad ću vam ja, da vam ne bi pokazivala ovako, sad ću da uključim screen record i da vam pokažem. Mod. Mod. Birate mod i na osnovu moda vi dirigujete kako će vama četkica da radi. Ide onako kako i stomatolozi preporučuju. Nema bajo frke da ti radiš ovako sa četkicom sam, da se mučiš i ostalo. Ti nju samo upališ i držiš ovako, ona sve odrađuje za tebe. Ja, neverovatno. Mod. Imaš, možeš da biraš, na primjer, hoćeš jutarnji mod, večernji mod, šta god hoćeš. Biraš jačinu vibracije. Biraš jačinu kako će da radi, znači koliko jako će da pere. Biraš oscilaciju, koliko hoćeš li da onako radi nežno, hoćeš da radi, sad ću vam sve pokazati. Kad idete negdje sa ovom četkicom, vi uključite AirPlay mod i ona, gospođica, ne radi. Sam oduševljena. Gledajte sad ovo. Palimo četkicu. Vidite. Pogledajte vi kako se ona vrti. A ona igra, vrti se kao čigra. Na telefonu ja sad mijenjam mod. Stavljam brzinu na jače. Pogledajte vi ovo. Ona kreće brže se vrti. Pogledajte ovo, oscilacije. Ja sad ovo sve minjam na telefonu i ona se vrti kao čigra. Koliko sam stavila, volim 7, ovdje stavim 1 jer ja ne mogu, navikla sam na lakše četkice, pa još uvijek sam na prvom modu. Pogledajte vi ovo. Ovo je moje otkriće, ja sam apsolutno, ne, mislim da nikad u životu više neću koristiti normalnu četkicu, iskreno. Jer je prvo brutalna. E, dobijete uz nju i ove tri još kao. Mislim da je ove za izbeljivanje, ali nisam sigurna. Možete da ih kupite posle na njihovom sajtu, tri su 9,99. Sviđa mi se što nema one onako. Ja sam, na primjer, pre imala one Oral-B četkice. Isto sam imala električne. I šta mi se ne sviđa? Kad onako dugme bude uključeno i onda onako unutar sa strane se sve onako uvuku, one baktire onako od paste, sve se onako skorano, da ti to ne možeš da opereš nikako. A ovdje ništa nema to, znači nema niđe da se zaprlja. Baterija brutalna, puni se 2 sata i traje mjesec dana baterije. Ludilo. Uključi se u struju, dobijete od njih i punjač i ovaj kabel koji je, halo, kabel bruka. A gledajte kabel. Kabel... punjač kao od MacBooka. I pogledajte vi se da ovo, hopa Miko. Ovo mi je omiljena online kupovina u zadnje vrijeme. Platila sam je, mislim, 90 eura, a imaju da se uzmi neki modeli za 80, mada ova je od aluminijuma. Zato je tako malo jača cena, ali iskreno, dizajn stvarno je brutalna.
Vidi mi se što je vodootporna, tako da možete da perete zubi dok se tuširate. Jako je tiha. Slična je za prevenciju od karijesa. Linkovaću je u opisu videa. Proizvod Zlate koji obožavam, a to je... P50 losion. Kodali. Brutalna, ljudi moji. Znate što ja volim? Volim kad legnem da spavam i kad ujutru ustanem i kad mi je onako lice maslo kad se probudim ujutru, to mi je nekako brutalno. Ova krema je prejaka i prebrutalna što se hidratacije tiče. Kao dnevnu kremu koristim ovu Placenta od Biologic. S obzirom da je još uvek jako rano i da čekam paket da mi stigne, neću sad još da uzmem da sušim kosu, posleću. Svakako mi je bolje da se sama onako dosta prosuši. Stavila sam na kosu ovaj Kerastase da raščešljavanje. Ajmo da doručkujemo. Pravimo brzinski doručak jer idem u jedan sat sacom na ručak, tako da neću ništa jako da jedem. To mi je omiljeni doručak trenutno, onako lagan. Kad idem na neki jak ručak pa kad neću ništa prejako. Prvo ide banana u blender. Stavljamo spanač. Zaleđeni spanač, ja kupim ovakvu kesu spanača i onda zaleđim i stavim u frižider. Ananas. Ananas. Mango. Stavimo mleko. Idem sad da uradim nokte, jer su... Kriminal! Da! Ju, izaš po ljubac? Joj, mož! Pokušaj bečstva nije uspjela. Ne odustaj, pokušavaš i dalje. Čekaj, da vidi ljudi koliko je lep. Da vidi ga, da vidi ga. Da vidi ljudi prvo koliko je debel. Ne, pokreni da vidi kako je lep. Joj, kao mi njini. Viđi najljepša mačka koja je pustila i neće vidjeti. Ajde. Moj tko ljubim. E, najveći challenge dana mu je da sviđe spenjalice. Sad ću ja da dodatno utičem na nju stres. A možda sam i ja tad tome razlog? Pa moguće. Vrlo. Pa poljubim. Ovo je kakav soft jump. Bano, probuši laminat. Hoće malo da se posvađa. Ja sam probudio krv u njemu. Inače je bio mamina maza. Jo, se mali šiba, bani. Ne dostaje. Kako napravio ovo? Znaš kako se ječe kao žileto? Se ječe kao žileto. Moram da mi se čite kada kako ovo treba na kruvi da jemo. Da nerviraš? Uvati ga za rep, sako uvati za rep. Daš koliko te nervira? Rekao je da će možda imati malu temperaturu večeras, da znam. Moje mačke... Pa vakcinu, da. Moje mačke su mene oduševile. Moje mačke su najbolje mačke na svetu. Aco, lepo smo ih vaspitali. Zreli smo za jedno dete sada da naučimo da vaspitamo. Dan kasnije. Skuvala sam sebi kaficu. Mislim da sam vam se zadnji put javila jutro kad sam kuvala kafu, ne sjećam se. Trenutno je 4 sata. Skoro 4 sata. Ja snimam od 11 jutros. Snimala sam neke videe za Instagram i stigao mi jedan paket koji hoću da odvojim sada sa vama. U pitanju je paket koji sam dobila od moje Nine. Ovdje ću vam na ekranu napisati profil mojeg brenda. Nina mi je poslala jedan njen set. Jedva čekam da otvorim sve. Stani, nemam da slika. Mogu tako.
je svileni komplet u teget boji. Ima na ramenice, naravno, obožavam na ramenice. Ovako izgleda. Pokažem i pantalonice koje su prelepe. Nina, svaka ti čast. Prelepo. Ovako izgledaju pantalone. Iskreno, toliko je ovo kvalitetno. Ja sam oduševljena. Ovo odmah moram da im da probam. Čekajte. Bukvalno je prelep komplet. Ima na ramenice, što ja obožavam i nekako sve mi deluje i skuplje i elegantnije i moćnije kad ima na ramenice. Pantalone možete da nosite i van majčice. Neka svaka čast. Ja sam snimala sve živo i za TikTok i za Instagram i iskreno da vam kažem, toliko sam gladna. Komšići misli da mi nešto fali, toliko idem i teram se kroz kuću, a kad krenem da pevam, znači, strašno. Danas mi je stigao, zamislite vi koju ja dijagnozu imam, kad ženi padne na pamet da ona poruči džemper. Džemper poruči, sada je došla da živi na moru, žena vrućinčina. Ali poručila sam džemper pa će ga nositi u novembru, decembru kad bomo bili kući. Spavam dalje, radim noć, jao, moram i ovo da vam pokažem. Stigao mi je i ovaj bodiška, vi sam pogledajte koje je ovo materijal, lepota, sve vam je Revolve. A gledajte ove pantalone sada. How amazing they are. Oh my goodness, I love them so much. Blazer moram da nakačem. Mukanije, vrti mi se, odmah mi je zlo. Idem večeras na utakmicu u 9 ili 9.30, nisam sigurna. Tako da ću vas voditi sa sobom. Pa da nešto ne mogu ni da se spremam, nešto mi nije toga. A i u PMS-u sam treba dobijem, znači ubila bi nekog. Jao, natekla mi je ova desna ruka i sad ne mogu da skinem prst. Juče sam pravila ručak, tako da danas neću ništa praviti. Prvo da skinemo šminku, ja ne mogu, znači s ovim više ni minute, ni sekunde. Moram da okačim stvari na Vinted, da nešto mi se ne da da sve to slikam. Da ne može mi toliko ružno stoje, da je to nešto nevjerovatno, ali nosim i da ne bi oslepela jer sam već poluslepa i ništa ne vidim. I sad nosim i ove namočare, čisto kao malo da zaštitim oči, a već sam ih uništila, nema veze. Evo sad doživljavam pad energije ove, do malo pre sam bila pod energijom, a sada sam doživjela pad energije. Što se meni što zavolila TikTok, ljudi moji, u zadnje vrijeme. Ja, izašlo mi danas, slušajte ovo, molim vas. Can a relationship go back to normal after someone has cheated? A prvi komentar, yes to the stage when you don't know them. Ja sam pametnica, poručila sam i u ovo farmerice 25, što je neki x-ac. Ja, bukla, ona me spljoštile, kopala čing. Još se ne volim gdje na stadion tamo samo zbog onih žena, ja bože ljudi kakve su žena, ono što sam ih upoznala, bolje da ne znate. Arogancija. Tako se ja ne znam. Idem da jedem, idem da pogledam eventualno jednu epizodu serije, to bi možda mogla. I onda poslije ću se samo malo našvinkati i idem na utakmicu. Mali predah od slikanja, odnosno doručak. Znam šta je ovo? Kako je lijep sos, kuću s ovim jedem. Poručila sam bijelo meso po pelama iz neka Sibija mesta. Ću ovaj da probam. Ovaj sos je predah. Inače, znači, danas sam u 5 stižacim brat, idemo po njega na aerodrom. Mrzim da slikam stvari za Vinted. Znači, to me toliko ubije da je to strašno. Ali sad ću da islikam sve i onda poslije neću ni da sklanjam. Koliko neljubazni ljudi mogu da unište lokal, to je nešto nevjerovatno. Da ne poželiš nikad više da dođeš. Šta je to, koliko lijep lokal. Ali ne želim nikad više da dođem. Ovdje. Normalno nasmijem se, još se ja smijem kao da mi nešto fali. Uvijek i svaki put kad gledam sebe na snimku, kažem sebi dobro, ja ću malo ti za svojim osmehom. Prvi kad ti dođe stranac koji želi da priča tvoj jezik i potrudiš se da ja pričam na španskom, mislim, trudim se da pričam. Potrudiš se, a oni te gledaju kao debila jednog. E pa dobro, sad samo engleski pričam i to je to. Pitam, izvinite, jel mogu da dodam slučajno nešto, ono ovako, kako misliš da dodaš? Prošli put smo našli muvu, to vam nisam snimala, našli smo muvu u Burati mrtvu i sad da si u nekom restoranu ti realno imaš pravo da vraćaš, da kao što prvo ne da platim, našla sam muvu, razumeš?
već da platim. Ja kažem još te Dori, nemoj praviti problem. Ne pravi problem, a ja... Se neće što platiti. Ali ja ne pravim problem nikad. Ja sam samo nju zamoljala, možda mi daš drugi tanjir i u mom tanjiru bila ta burata i muva. A znate li kolika je muva? Ja nikad muva već nisam. Muva se najela, burata, sve dok nije cekla. Kolika? I ja dajem njoj tanjir i ona ovako, okej. Okay. I meni je tanjir, kao da sam ja podmetnula mušicu. Kao ti da si mušicu stavila u tanjir. Sad sam došao i više nikad. Isto. Žali Bože samo oko lepog lokala, iskreno. Stiže hrana. Zabijem se tartufu blanku. Para mi. Gracias. Spaghetti carbonara. Capo veće. Sad ćemo da probamo. Gracias. Da, da, šta ti je ovo nakon? Pa ću da vam pokažem. Imam i ružu, ako hoće da pojedem. Ružu sam sine već izbacio. Kameru, gledajte u moj podbrada. Aj, ok, ne meša se, srče se mešao. Moraš znati zato što ti je dola. U, nisam vidio, aj, aj. Mada, realno, što god u kombinaciji sa tartufima ne može da bude loš. Uzeti ove špagete, ne znam što uzimam ovaj put. A sad ti je rekao uzmeš tagatele, a on uzeo špagete. A on uzeo špagete, zamisli. Ovaj zalogaj koji sam ja sad uzela je... 11 do 10. Lažiš. Nie bardzo widać, teraz tego telu. Opisuj teraz. Odlicznie. Iskreno. Jako dobrze. Jako dobrze. Jedna stvar u Španiji, odnosno stvar vezana za Španiju, nema loše hrane. Baš redko, iskreno. Meni je ovdje sve jeftino. Posle života u Belgiji i cijena u restoranu, meni je ovdje sve prejeftino. Belgija, cijena u restoranu pa prene, a nemaš restoran slova. A pazi, dođem i platim 30 eura porciju kao glavni obrok, a oni mi stave ovako parčence ribe, ovolicko, ovako i samo preliju sa nekim sosom. Tiramisu, a se ima neke palačinke od kojih bih ja verovatno završila u hitnoj, koliko bi mi skočio šećer. Što? Ajde, zanima me taste test da vidimo. Šta kažeš? Kako je palačinka? Dobra. Sad ćemo da probamo tiramisu. Najbolji tiramisu koji sam probala do sad. Jako lepo. Palačinka ništa specijalno. Te snimam. Ja ne znam što sam se ovako rano probudila, iskreno. Čekala, sad kad mi dođe kraj sezone... Nemojte da me neko probudio pre 12. Nemojte da me neko probudio pre 12 sati. Ja ne mogu da prebacim 9. Ne možeš, pa naviko ljubav je da budiš se svako jutro i sad ne možeš spavati. A polako. Polako. U Srbiji ćeš da poremetiš totalno spavanje. Ali ja i ti da se probudim u 6 sati, ja, mene je gorušica ubila cijelu noć, ja zbog tata sam. Ali nisi pio kolo? Meni je pio, ja sam pobila kolo, meni kolo pomola stvari. Ne, druže moja, nisam pio kolo, znam. Muž i ja u 6 ujutro smo se probudili, ali jaca, ovo ošte nije bilo da si ti mene probudio, ili ja tebe, nego da smo se mi sami od sebe oboje u isto vrijeme. Ne, ja vidim da se ja oprećem zadnji sat vrijeme, ja se oprećem od 5 sati. I ti se okrećeš sa mnom. Kad se ja oprećem leo, ti se okrećeš. Da, ja ovo što nisam mogla namestim i znaš što sam primetila? Počela sam da razmišljam. Znaš, kad uslukneš da razmišljaš o nekim stvarima koje treba, na primjer, danas da uradim i to i vidim da ti nemaš to. Ne znam čega sam se ja sve dotakla u 5 u noć. Moj mozak kad krene da razmišlja u 12 u noć ili ujutru, slučajno ako tračak misli uleti u moj san, to je gotovo. Slušaj, ujutru može da uleti... Teoru moju sobu, jedino da me probudi, da ja poželim da ustanem ovdje. Ovo je obično najljepše vreme za spavanje. I ja sad ovdje najljepše zaspijam ujutru, znači od 6 do 12, to mi je najljepše da spavam. Da, pa dobro, a na meni ne. Ja ovdje ljudi, jedno jutro samo sam ustala u 12. I to je kad smo legli, ti i ja gledali smo onu seriju
Gledali smo seriju ti i ja, ovu rusku. Rusku seriju smo gledali. Ruska serija To the Lake. Brutalna. Ovako, 9, maks 10. Aca me probudio jutro kad je na trening i ja se čujem njega dok se on sprema i to. Oko 9 se budim. Vamo je bio mrak. U triku mrakača. Ja čujem Acin alarm i ja pogledam ovako malo ono, prožmirim i vidim da je napolju mrak, mrtli mrak od trege na trening sva tu. Nijedno jutro mi nije bilo teško da ustanemo. Jeste da ustajemo kasnije, nego ja ustajem kasnije dosta nego u Belgiji. Sat vremena kasnije. Radno vreme da ideš u 9 na posao je odlično, iskreno. Znači, to je lepo, se naspavaš. Realno ti si u kontraku ustali broj oko 7, 7.20, kad si ustao 8, si mora da budeš tamo za doručak. Da. Da. Ovde u 9. U 9.30, do 10 je pil kafu, nikom ne bira i 10 kreće 15 minuta odradim glas. Ti meni šalješ poruke sve do 11 sati. A? Ti meni šalješ poruke sve do 11 sati. Kad vama počinje trening uopšte. U 11 završim na trening. Znaš kad završimo u 12.30? I onda ručkić. I onda ručkić. Izmasiraš se kuć. Gospoda, špaci su gospoda. Iskreno jeste. Aca je u Kortriku, na primjer, kad smo bili, bio razbijan. Što se tiče treninga, što se tiče svega. Zima. Ja u dugoj pijami leti spavam i mogu da pokrivam i organom. Ova terasa je zlata vredna. Iskreno. Znam, Duško, ali ova naša terasa koja nije na sunčanoj strani je zlata vredna. Nama je ovdje sunce na terasi sve do nekih možda 11-12 i onda pređe na drugu stranu i mi cijelo dan ovdje imamo hlad. Tako da je ova terasa vrh. Jedino što mi je strah jeste da puštam mačke na terasu i to ne radim zato što je visoko jako, na 16. spratu i onda se plašim da ne padnu. Tako da ih pustim, ali samo kad smo mi tu. Kad prosto ja stanem ovdje i onda oni ne mogu ni da priđu uopšte ovoj ogradi, ne rizikujem ništa. Bolje sprečiti nego lečiti. Tako da terasa samo ova je zlata vrijedna izgleda. Prelepo. A donde eres mi marido? Donde parkira. A, parkira. Mortadelu i carpaccio i tartufe. Da se uzela sad hobotnicu. To su vlog. Novi dan je. A, vidi kući hladi se večera. Crna kola kocke šećera. Kafa i večera. Kao i uvek, ja sam sve ostavila za posljednji sekund jer to uvek u životu radim. Hvala Bogu, završim sve što treba, ali... A što sam se ja pogrbila ovdje koji đavo kad mogu normalno da stane? Sada perem veš, a već je 5 popodne, ali nema veze s obzirom da putujem u studio veku 12. Ali, hoću da sve večer da završim. Neću da mi ništa ostaje za sutra, hoću da sutra ujutro normalno ustanem, popijem kafu, stavim sve što imam u svoju ličnu torbu i krenem na aerodrom s obzirom da putujemo cijel dan. Krećemo u 12.30, dolazi vozač po nas, ovaj koji nas vozi na aerodrom. Treba neka 2,5 sata do Malage. Polećemo u 15 do 6 i slećemo u Beograd tipa 9.15. Nisam sigurna, let je 3 sata i 10 minuta. Tako da će sutra biti veselo, a najveselije mačke idu s nama. Nije problem da idemo samo Ace i ja, nego imamo sa nama i gospodiniće male krznenice. Krećem prvo od kuhinje, odnosno krećem prvo od veša koji moram da operem i koji moram da sve imam 2-3 mašine sigurno da uključim. Tako da krećemo od veša, pa dok se sve to pere, mi sve ostalo po kući sređujemo. Ono što ja najviše volim jeste da kad idem na put, sve kad se vratim bude cakum pakum. Ja leptir, što leptirom radite? Što radite s leptirom? Prošlo je jedno sat, dva otprilike. Evo me, izvadila sam neke stvari koje definitivno hoću da ponesem. Ove obične majčice na bretele, to mi uvek treba i to svaki put kad ponesem najviše nosim. Više nosim to nego ove ovako elegantne stvari kad ponesem, ali nema veze. Ponela sam i pantalonice neke, i košuljice, i jaknice, i blejzere. To mi sve treba. Ovdje sam spakovala sve što mi treba. Pošto imam jednu svadbu sad kad budemo bili u Srbiji, pa sam ponela i to što ću tamo obući. Pola mog kofera je spakovano.
Ovaj mali je isto spakovan. Čekam da mašina bude gotova, pa ću onda da peglam i da dopakujem. Acina, ova dva su prazna za njega da može tu da spakuje šta hoće. U ovaj ručni treba da stavim samo laptop kod njega, pošto moj ne može stane. Stavila tamo obuću i torbe i sve to, pošto se to plašim da stavim u ovaj kofer. U ovaj ranac uvek stavim nakit ovde, nakit uvek nosim sa sobom. Krećemo. Ovo se zove mačke backpack. Prva stvar, ovo za vodu, koje možete da otvorite i da otključate, pritisnete ovo dugme i izađe im tu voda. Imam uvek jedna ova obična vlažna maravice i jedna ova za mačke. Međutim, ove za mačke toliko smrde. Ona grozno miriše, tako da mislim da neću niti nositi. Mada ja sam neki da sad sveče nekima. E sad, idemo dalje. Malom pauču jeste pesak za mačke koji je ovaj mali mini travel, mala mini travel posuda za pesak koja je ekstra, ekstra, ekstra praktična. E sad, da se ovo za pesak ne bi zaprljalo, imamo ove kese za pesak. Da se ne bi isprljala ova posuda kad sipam pesak u to, tako da imamo kese za pesak. Uzela sam ove kao jedne pelene za transporter, pošto uvek stavim transporter pelenu. A imam i ove stare, ćemo sad da vidimo koje su bolje. Čini mi se da su ove ekstra, samo da vidim. U, ove su ogromne. Ove ćemo. Stavim ih na ovaj donji deo transportera. Šta još nosim u rancu? Malo granula, čisto da ih nekad onako malo umirim ako postane nervozni pa i dam po koju granulu. U ovaj ranac ubacim i moju ličnu torbu i onda tu samo vadim pasoš i sve to što mi treba vadim iz ranca. To vam je to. To je što se tiče moje lične torbe. To ću da nosim na leđima. Lakše mi je mnogo da nosim ranac kad jedem s mačkama nego onu torbu u rukama jer mi je nepraktično s obzirom da nosim i mačku. Idem dalje.